Snimci i slike koji već danima kruže na društvenim mrežama o požaru koji je pre nekoliko dana izbio na deponiju u Knjaževcu uznemirili su građane. I dok jedni tvrde da je reč o toksičnom dimu koji udišu Knjaževčani, posebno stanovnici naselja Boševo koji su bili direktno ugroženi, oni kažu da to nije ništa novo. Pa je se osjećao dim u ovom naselju kod vas? Jeste. Kako? Tri dana. Ja nisam bio tu u selu, sam bio, ali ćerka mi reče da se osjećala pokrivo celo naselje. Osjetio sam malo kao vunjeno smrad neki, ali ne znam, ja mislim neki je zapalio onako smeće. Međutim, rekao mrak i juče zamrežilo, mislio sam da je kiša, ćerka mi reče ne kiša, javili na internet da je se zapalilo smeće. Dešava se i u toku leta i sad da li to, ne verujem da neko namerno ili dođe do, ili zbog vrućine ili nekih materijala, ne znam. Ali i šta radite u tim slučaju? Pa šta bi, uđemo unutra i izlazimo napolje. Odmah po izbijanju požara reagovale su i vatrogasne službe i nadležno preduzeće. Mi smo odmah izašli sa mehanizacijom uz pomoć vatrogasaca i dejstvovali na gašenju i sanaciji požara. Do nekih 12, odnosno ponoći, smo sanirali požar i stavili ga pod kontrolu, da bismo posle toga prepustili vatrogascima obilazak kako bismo sutra dan nastavili sa totalnim gašenjem požara. Požar je u sredu ujutru međutim opet buknuo, pa se onda gašenju pristupilo navoženjem zemlje. Navezli smo negde preko 700 kubika inertnog materijala, odnosno zemlje za razastiranje, što je jedini način da se požar trajno ugasi. Do kraja dana očekujemo nekde 1000 kubika da navezemo zemlju i trajno saniramo ovaj požar koji je, nažalost, izazvao eto malo i polemike u građanstvu i po društvenim mrežama. Mesta za paniku nadležni kažu nema, ali je diskutabilno koji je uzrok požara. Ono što je čudno, a to je da se požar javio na mestu gde se trenutno ne odlaže smeće. To je rubni deo deponije gde ima nekog rastinja i bacamo sumnju da je ovo podmetnut požar, odnosno da je neko NN lice izazvalo požar, o čemu smo prijavili policijsku upravu u Knjaževcu. Istraga je u toku i očekujemo da se uhvati vinovnik ovakvih stvari i da se ovo spreči, jer ovo može da ima i trajnije posledice. Hoće li dim koji su minulih dana udisali Knjaževčani imati posledice po zdravlje ljudi, utvrdit će nadležni iz Zavoda za javno zdravlje, koji su svemu obavešteni i čiji se odgovor još uvijek čeka. Katarina Golubović, Televizija Nova.